Lepo vreme, predškolci dečije ustanove Naše dete iskoristili su na najbolji mogući način. Uz muziku, takmičenje i pesmu, svi su uživali, mada nije izostao ni takmičarski duh. Pa ovo je jedno vretičko takmičenje. Imamo nešto, guramo lopte, nešto odnosimo, tri predmeta. Iskačemo između merdevina, to smo učili sa učiteljicom Vesnom. Ovdje nam je mnogo zabavno i ovdje ko možemo da kontroliramo loptu, nešto da se družimo sa ruke i u sredini nas je lopta kao, mi, kao oni i kako se zove. Imamo i neke obruče, merdevine da skačemo. Važno ko će pobediti? Ne, važno je učestvovati. Takmičari su imali podršku publike, drugara, ponekog roditelja i slučajnih prolaznika, koje je u pešačkoj zoni privukla muzika i dečija graja. Jeste, baš je divno. Dovela sam dete, tako da baš je lepo, baš mi se sviđa. Dopada mi se mnogo, zato što dobro je imati ovako neke aktivnosti u Šapcu, svakodnevno da organizuje ovako nešto. 20 vaspitača predškolske ustanove Naše dete obučeno je za ovakav vid rada sa decom, za što su dobili i sertifikat, zahvaljujući gradu, koji je u novembru prošle godine organizovao seminar za rad sa predškolcima. Reč je o programu Dečija atletika, za čije sprovođenje su dobijeni i potrebni rekviziti od Saveza za školski sport. Treba reći da su dečije igre sastavni deo svakodnevnog rada u predškolskoj ustanovi i koleginice i ja smo spremili nešto da prikažemo ovde pred vama. Znači, to su vrtići Proleće, Poletarac i Mladost. Ima ukupno 30 takmičara, ali tu su došli i njihovi drugari da ih bodre tokom takmičara. Dečije igrarije predstavljaju najavu Dečije olimpijade, koja će biti održana 30. aprila na Letnikovcu u organizaciji predškolske ustanove Naše dete. Reč je o sada već tradicionalnoj manifestaciji koja će po treći put u igri i sportskom nadmetanju okupiti svih 13 predškolskih grupa.